Vidi, imam jednu anegdotu, ja radim inače u Politehničkoj školi, imam tu jednog kolegu Austrijanca koji predaje engleski, ali on voli jezike. Vidim da je učio i malo pa mi iznenadi s nekom srpskom reči koju zna. I sad pre par meseci pitao on mene, ja jedem, i on me pita kako se kaže Mahlzeit, prijatno, na srpskom. I ja mu kažem prijatno. I on kao, kako? Ja mu kažem prijatno. I on zapisao prijatno i naučio. I onda svakog dana kad me vidi da jedem, a svakog dana doručkujem tamo sa njim, on mi kaže prijatno. I to tako teče. Kad posle par nedelja nije bio u kancelariji i uleće u nastavničku kancelariju i kaže, na nemačkom naravno, zašto si me zeznuo da se Mahlzeit ili Guten Appetit kaže prijatno? Ja kažem, pa kaže se. Ne, on rekao nekom dečku koji je poreklom, ali treća generacija, dečko je jeo, ovaj mu rekao prijatno, ovaj se znadio, kaže, to ne znači dobar apetit ili tako, kaže, nego, kaže, to znači doviđenja. I kaže, ja slušam sekundu, dve i kaže, rekao, pa da, može da bude i doviđenja. Kaže, pa kako? I on sam ja preveo bukvalno što znači prijatno. On kaže, o Bože, kakve reči vi imate.